Toliko je munjevito sve počelo da se Aleksandra čak ni ne sjeća kako je upoznala svog suđenog. Ne znam gde smo se upoznali. Ne znamo, pa ja sam znala nekoliko godina opet preveze sa Filipom i Viktora i Stefana, ali smo se negde upoznali onako na blicu, verovatno ćao, ja sam Aleksandra, ja sam Filip i to je to. I ne znam kako se to desilo. A prvi poljubac? To je bilo u našem stanu. Filip je činio sve da je osvoji. Kad smo se dogovarali da se vidimo i pita me šta volim da jedem, da pijem i sve kao ne treba ništa, kaže preko pijem samo vodu, nemoj ništa donosiš. I on je meni doneo karton vode, na primjer, to je mene oduševilo. A evo i kako se ljubav održavala kada su bili na različitim kontinentima. S Düsseldorfa sam išla direktno za Miami, budem 5 dana i, na primjer, radim, ne znam, nebitno, isto, negde u Austriji, radim u Beču. Budem 5 dana kod njega i u petak sletim u Beč i odem da radim. I tako je bilo u krug sve do momenta. Pa nije više ljubav preko žice. Filip je sada ovde i ne znam kada će da se vrati tamo. Sreću nije mogla da sakrije na licu, a Filip Aleksandru od Milošte zove Gigi. A to mora da ostane između nas. To je neka naša interna šala, mora da ostane između nas. Možda će se naljutiti ako kaže. Ali Aleksandra je neke stvari o njihovoj vezi rado otkrivala. On stalno peva i on meni. Ubiće me što sam ona rekla. On peva po ceo dan. Peva, svira. Onda ga je onako malo zezom. Zato što mi je simpatično. U oktobru nije ni slutila da će za koji mesec nositi verenički prsten. Polako, pa bit će. Pa naravno da je polako. Pa za novogodišnje praznike i dalje ništa nije slutila kada smo je pitali gde će biti za dan zaljubljenih. Mi ćemo biti u Majamiju, evo vidiš dobro si me. Od kada su se verili, kaže, ništa se u njihovom odnosu nije promenilo. Pa nije se promenilo ništa, sve isto, samo ja se šalim i kažem njemu, sada znam da si ozbiljan sa mnom. A da je stvar ozbiljna, prvi je primetio Aleksandrin kum Aco Pejović. Kad smo se vidjeli da njih dvoje su sedeli zajedno, tad nisu ni 10 dana da ste bili zajedno, prvi izlazak njihov. Da sam ih ja gledao, ja kažem, vas dvoje, vi ste gotovi. Kaže, Filip, beži, šta pričaš? Tek su izašli. A ja kažem, vidi, gledam te, ja, to je to. Isto priču. I onda njih dvoje kaže, slušaj, ako bude, ti ćeš biti kum. I onda je tako bilo kume u šali i to kume u šali je prešlo zaista u kumstvo. Slučajnosti? Ne. Mi to zovemo sudbina.